Dobro. Welcome to stream, sir. Good game, sir. Ajde, prijatelju, E4, skakač F6. Smo se složili da večeras ide E4, skakač F6. Da vidimo šta vi ste vi radili i tako dalje. Poslao sam challenge, evo, samo malo, nije. Da, da, evo, čovjek već tu, nije problem, evo, tu sam, znači ja ne mrdam, evo, radimo, nije problem. Znači E4, skakač F6, E5, skakač E5, C4, da kažemo, Aljehinova odbrana, D4, D6, pivo, kako se zove, jedino otvaranje, da kažem, da je crni, igra više puta sa jednom figurom otvaranja da bi iznudio, da kažemo, belom, da kažemo, C4, D4, da bi u kasnijem toku partije napao. Znači, moj savjet, nemojte da igrate više puta u otvaranju sa jednom figurom, ako ne morate. Da kažemo, ovo je jedan primjer samo, da ide SF6, SD5, SB6. Da kažemo, hoću da napadnem posle toga belom centar. Zato se, kažemo, igra jednom figurom u otvaranju. Znači, izbjegavajte da igrate jednom figurom u otvaranju. Pivo, vidi ovo, brate, meni. Šta je ovo, sunce ti poljubim? Pojedem. LG4. Možda prijeti LG4. Možda ST6, vidi mi se ST6. Ljudi stoju redu, smo zavisli, ja ću da idem sa termosom, da nudim čaj i kafu. Kafe, navali narode, kafe. Lovat C4, C3, možda. Dobro, mogu li ja posle? Može, zemljače, sve može. Ja ću spravim punjene paprike, ma sve može, zemljače. E5, E5 u tikv, E5, pojedeš na D5, skakač A7, može. Može, gdje je dotrenu lovca, na D5, vrati nazad, skakač A7, sidem F5 i F4. Ajde, provamo tu liniju, nismo videli davno, et. 200 grama za 100 dinara, kako to zemljače? Kako to može meni da biš oplati? Prijatelju, pojedem ovdje jednom. I kad pojedeš, pojedem, račistimo gužu. E4. Prijatelju, E4. I kad pomeriš, visi tu nekim pozicijama. Gde ćeš ti sa magarinjem, treba mi za novine, et. Sad ću, ide, zamenimo drva, et. Ide, zamenimo drva, zemljače. Prijatelju, mora da zamenimo drva, et. Mogu ja preko reda samo da pitam. Kaže, mogu ja preko reda samo da pitam nešto. Prijatelju, pojedem ovde. I kad pojedeš ovde, pojedem ovde. Čekaj, stani polako. Pojedem ovde. I kad pojedeš ovde, pojedem ovde. To je tri figure, prijatelju. To je, prijatelju, tri figure. 2, 4. Imaću dve figure za topa. Ako se me dobro vide. Ako sam dobro video, sunce ti poljubim. Ako te upita neko, šta sam ti bio ja, reci mu, prijatelj, samo, i to prepodne. Čekaj, stani, vidiš da sam u problemu ovdje. Napadaj me sa svih strana, sunce ti poljubim, jete. Hvala, ljudi, dobro večer, kako ćeš raditi? Gde si, deki? Dobro, ne možeš tako govoriti na mom kanalu, za početak. Ajmo dalje. Nemoš tako govoriti, molim te, nemoj to govoriti, možda radi metla. Veruj mi, et. Idemo dalje, dobro večer svima, dobro došao moj kanal. Četvrtak uveče, večer protiv fanova, da vidimo šta ste radili, kako ste radili, zašto ste radili, tako dalje, et. Dobro, prijatelju, visibaba.com, et. Odmah metla, pa radit će metla, veruj mi, et. Veruj mi, radit će metla, prijatelju, pa ti dokazuj, 2, 4, 6, 2... 3, 5, 7, čekaj stani tu, SD4, SF6, možda se 5, sviđa mi se. DNA ti objasni nama kako ove ljude da, pa stvarno ne znam, izveni, znači, kako da ti objasnim kad ne znam, prosto ne znam i da, izveni. Sviđa, možda F5, F4, takni polako se primakni, nešto dodirni, tu pa tu, jeli prijatelju, ovo se definitivno neće završiti sa remijem. Tu se idejam tu možda, a? Nimo šta će zemljak digrati. Pretim tu nekim pozicijama. Ali dama G7 mi se sviđa, visi tu. Može da zagrmi, et. Milan je došao kao, gde se zemljače? Definitivno F5. Čekaj stani, uvedi DNA figuru u igru za početak. Na tu predaš odmah dvojni udar, to smo se složili. Znači, ne smeš dama F3. Znači, prijatelju, ne smeš dama F3. Prijatelj, ja pričam, ne smeš dama F3. Dvojni udar, visi tu. Good game, sir. Dobra partija, prijatelj, moj dobri. Hvala ti puno za sve i na svemu. O sve srce. Znači, nisi smeo dama F3. Visi, magarinjujete. Good game, sir. Može nemaš. Dve partije, jednom ste beli, jednom ste crni. Pozdravim nam svoju partiju na koju si ponosan. Pokaži nam svoju partiju na koju si ponosan.
imate sve na YouTube. Imam jedno 10.000 partija, možda i 20.000, to više niko ne broji. Da ti pokažem neku svoju na koju sam ponosan, pa takvih ima mnogo prijatelja. Što sam izgubio i dobio koliko hoćeš. I EM, i GM, i FM, i tako dalje, i tako dalje. E to ti šah jedan potez, pa to smo se... I joj, prijatelju. Italijanska obrana, varijanta zmaja. Pa de, prijatelju zmaja. Ko to broji više? To više niko ne broji. Veruj mi, prijatelju, to više niko ne broji. Čekaj, stani, prijatelju moj, sicilijanska obrana varijanta zmaja. Iskreno, čovjek je bio lošiji sve vreme. Iskreno, pa dobro. Znači, teraj vozi dalje. Znači, kako se kaže? Teraj vozi dalje. Ona, na taj tatuzi proti GM bi bila nešto neobično. Pa sve su lepe. I koji izgubim i koji dobijem, sve su lepe. To ne... Najbolji mi je onaj kad si ga na mesto čutvao celo tablo. Upa, tako je bilo mnogo. Pa gdje protiv Dekiju zmaja? Znači, sicilijanska obrana, varijanta zmaja. Mnogo puta smo radili, gledali, analizirali, igrali, tako dalje, tako dalje. Uček, standardna pozicija. Prijatelj, ovo se neće završiti remi. Dođi kod Dekija na podešće vapa. Dođi kod Dekija na podešće vapa. Pa gdje on zmaje? Prijatelju, sve možda igraš. Pazi, prijatelju, da ti kažem kao čovjek čoveku. Prijatelju, sve možda igraš. Posle ne vredi ni 10, posle ćeš da brojiš. Pogotovo, čekaj, stani, pretim H6, ako pojedeš lovac H6. Ostade životinje da radi na B3, dobro? Bolje da si zaštetljen uvodio. Kažem, bolje da si zaštetljen uvodio. Ne možeš tako govoriti. Pa te ne zmajujete, pa te prijatelju zmajujete. Pa prijatelju, znači kad žrtvujem, da kažemo jedna pešaka, druga pešaka, da bi otvorio sve. Prijatelju, ja ne znam o čemu se radi ovde, ali veruj mi, ova se partijica, kako me Bog dao, neće završiti sa remijem. Pojedem i predaš odmah, tako. Prijatelju, ajde pojedem jednom, eti. Dobro, ajde pojedem jednom, eti. Good game, sir, eti. Good game, sir. Good game, sir. Ajde pojedem, prijatelju. Top H5, šah, šah, pomerim kralje, ne može braniš mat na H1. Good game, sir. Dođi kod nekija, napo 10 će vapa, zemljač. Prijatelju, ja pričam, ali ne vredi pričati, brati. Prijatelju, ja pričam, ali ne vredi pričati, sam ja postao doktor na lepoto, što hoće kažem, da nisam lepa, ili prijatelju, hoće kažem, nisam lepa, dobro, sa idejem, prijatelju, good game, sir, sa idejem, predaj to odmah, odmah, prijatelju, predaj, nemaj da vidi grešiti. Good game, sir, dobra partija, sećam se kad si žrtvao topa na G liniju, proti, pa dobro, bacila je sve niz reku, ja ne mogu to, da li je bar došao kao, gde se zemljač, nudim ti remi, prijatelju, nemaj da vidi greši, pretim, topka 1, vidi ovo, brate. Top H1, dama H5 i pojedem tu. Pa dobro, prijatelj, ako ti tako kažeš. Smanjuje se red kao da je red za šalteri. Šah i pojedem ovdje. Jeli, prijatelju, šah i pojedem ovdje. Te ovi ljudi nalaze ove ideje, to mi nikad neće biti jasno. To mi nikad neće biti jasno. Pretim tu, šah tu i mat ovdje. Ako skloniš to, pa dame F7 mat. Good game, sir. Pozdrav, Danče, pozdrav. Pozdravi je, pozdravi, volim je ko pre... Eh, da mogu poslati joj kokice, kokice, da pojede. Pa da pojede, ne bude gladne. Posle priče da gladne. Pavle, tako da je, John Lee, i došao na kanal, gde si zemljače, dobro reče svima. Prijatelja, šah ti ovde i mati ovde, koliko se ja razumem. Prijatelja, koliko se ja razumem u vodene bošnjike, došao na kanal. Good game, sir. Good game, sir. Dobra partija, gospodine. Hvala ti puno na podršci, hvala ti puno na svemu.